Dobrodošli, dragi moji, na kanal Aurorine kuhinje. Danas pravim jedan predivan kolač, kako nam se bliže praznici, slave, Božić, Nova godina i tako dalje. Imam jedan predivan kolač sa ovim nugat rolerima, jako simpatičan, u oblandi. Pravit ćemo 3 krema, jako zanimljiv i ukusan kolač, pa ostanite sa mnom i pogledajte. Stavit ću u šerpu 250 ml vode, 120 g šećera, i sačekat ću da nam to provri, a onda ću da dodam puter i ostale sastojke. Ne treba ništa da se špinuje, samo da provri, da se ovaj šećer otopi. Evo, počelo je da vri, dodajem jedan puter, 250 g ovde ima, onako iseckan na kockice. I sad ćemo da sačekamo da otopimo lepo, pa ćemo da dodamo mlevene orahe i keks. Puter se otopio i sad ću ovde da dodam 400 g mlevene plazme, može i neki drugi keks, ali plazma je po meni najlepša kad se prave kolači. Mlevene orahe postepeno polako dodajemo i mešamo. Kako je ova masa gusta, fina, ovde će sada ide i otopljena čokolada, tako da će da bude taman gustina. Podelit ću ovaj fil na 2 jednaka dela, ovako u 2 činije. Ja sam stavila 400 g mlevene plazme i kao što ste vidjeli 100 g mlevenih oraha, a vi možete da stavite 300-200, znači to sve zavisi da li više volite ukus plazme ili ukus oraha. Ovde sam otopila 80 g čokolade za kuvanje i dodajemo u jedan deo, tako da će jedan deo da nam bude tamniji, a jedan svetliji. Sjedinimo lepo čokoladu i to nam je gotov ovaj tamni deo. Jako lep, kvalitetan kolač. Vidite po namirnicama šta sve ide. Nadam se da će i vama da se sviđa. Ja obožavam ove kolače koji se ne peku. I jedva čekam kad nam dođu ovako slave i praznici da pravim te kolače, a da ih isto tako i da ih jedem. Pokriću ih folijom da se ne suše dok mi pripremimo još jedan fil. Pripremila sam ovu malu oblandu jer nam treba ili jedan veliki list koji ćete da isečete na pola i da dobijete isto ovako male komade, a pošto ja imam malu, ja ću da uzmem 2 lista. A vi ako kupujete veliku, samo isečete na pola da dobijete 2 lista oblande. U šerpu dodajem 200 ml vode i 120 g šećera. Isto čekamo da provri, a onda ćemo da dodamo puter. Dodajem 150 g putera. I na laganoj vatri ćemo sad to da otapamo, smanjit ću. I dodajem odmah ovde 100 g bele čokolade. Mogu da sklonim sa šporeta. Sad je potrebno da dodajem postepeno 400 g mleka u prahu i da mešamo neprestano i polako ćemo mikserom da mutimo da se sve to lepo sjedini. Mleko dodajemo ovako u tankom lazu, pomalo, i mešamo. I sad ću da uzmem mikser i da lepo umutim. Evo kako je lep ovaj beo krem. On se lepo zgusnuo. I sad su nam 3 krema gotova. Sad ću da vam pokažem ovu oblandu malu, znači koju ja koristim, a ovo su one velike, standardne one veličine. Tako da ukoliko kupujete ovu veliku, znači samo je potrebno da isečete jedan list na pola i da dobijete 2 lista. Meni je ova bila zgodnija da ne bih sekla, tako da evo, to je ta veličina. List oblande stavimo kockice na gore i stavljamo onaj tamni deo sa čokoladom i sad lepo razmažemo preko oblande. Sad stavljamo drugi list, isto ove kockice stavljamo na gore. Sad stavljamo ovaj svetliji deo sa keksom i orasima. Jako je ovaj fil fin, vidi se kako se lepo razmazuje, tako i treba. Ne sme da nam bude redak, već ovako da se lepo natapka u tankom sloju. I taman ima dovoljno za ovu veličinu oblande. I sad je potrebno da uzmemo varjaču, ovaj deo, i da krenemo ovako, evo odavde ću, da utisnemo varjaču u fil, jer ćemo tu da stavljamo ove waffle rolere ovako
da uđu do pola. Tako otprilike. Znači pravimo samo udubljenje. Pravimo razmak 2 cm i opet stavljamo varjaču. Napravimo kao kanalčić jedan mali gdje ćemo da stavljamo ove rolere ovako da lepo u tonu. Kako lepo izgleda, simpatično. Raznih boja ima. Sa ovim smo završili. Sad stavljamo onaj beli krem sa mlekom u prahu koji smo radili. Evo on kako se lepo stegao. Stvarno je prelep krem. Stavljamo preko. Evo kako se beli ovaj krem baš brzo steže. Sad je potrebno da ostavimo oblandu da se ohladi, da se stegne još malo ovaj beli fil, a onda ide glazura od čokolade. Evo, kolač se prohladio i čokolada se stegla. Sad ćemo da isečemo lepo na ove lepe štanglice. Ovo je onaj koji smo isekli bez čokolade, isto je jako lep, dekorativan. Jako se teško seče koliko je kolač čvrst. Jako je čvrst, stvarno je predivan. I sad ću ovako na neke kockice da sečem. Kao bajadera je. A ukus je predivan, verujte mi. Sad možete na kockice, možete ovako na štanglice, kako je vama zgodno. Jako je bogat, znači ima dosta čokolade, dosta plazme i oraha i ovaj predivan beli krem sa mlekom u prahu. Stvarno velike preporuke za ovaj kolač. Sad nam idu proslave razne i slave i tako dalje, tako da jako lepo izgleda na tanjiru. Evo, dragi moji, štanglice su tu. Kao što vidite, jako su kolorativne, imaju predivne boje. Ukus fantastičan, ovakav kolač nisam probala do sad. Ovo je nešto novo za mene. Nadam se da ćete da napravite ovaj kolač i da mi javite vaše utiske. Sigurna sam da će da vam se sviđa, jer je stvarno prelep. Nije kao klasična oblanda, puno je bogatiji, ukusniji, ima dosta ukusa, bijele čokolade, tamne čokolade i ovog mleka u prahu. Stvarno, spoj ovih predivnih ukusa stvarno čini ovaj kolač fantastičnim. Pišite mi u komentarima da li ste probali ili ste probali ovaj moj recept. Bilo bi mi drago i vidimo se ponovo sa nekim novim receptom iz moje kuhinje.